Ja sam išao na Martonoši. Imao sam problema sa kukom i koljenima. Boljelo me, jedva sam se penjao za skale. Kad bi se dizao, trebalo mi je dosta vremena da se ispravim. Kod gospodina Muhameda Omerovića sam došao sa prijateljem, me doveo i sada dižem se sa sidalicom i za skale hodam normalno, kao da nije ništa. Stvarno mi je zadovoljstvo i olakšalo mi je dosta.